jako mi je drago što sve više stavljamo akcenat na vežbanje i zdrav način života. Izuzetno je značajno za sve nas ovde u gradu, počeo od najmlađih do najstarijih građana, da shvatimo da vežbanje i zdrav stil i način života su izuzetno značajni ne samo za naš grad, nego za celu naciju. U cilju toga mi podržavamo ovu akciju i verujem da ćemo svi masovno, sve škole i ustanove učestvovati masovno u ovoj manifestaciji sa željom da prikažemo naš grad Pirot koji jeste sportski grad, grad sporta koji izuzetno se trudi i daje, pokušava da stvori najbolje uslove za vežbanje, za bavljanje sportom svih mladih pa i onih starih koji žele. Ovom manifestacijom to ćemo i pokazati, tu želju za vežbanjem i ja se nadam da iskreno da ćemo biti uspešni od građana Zaječara i da ćemo tu zastavu postaviti Pirota Zaječara.